Šok, pevačica Mira Škorić postala je deo ekipe emisije Zvezde Granda, sada otkriva šta se to događa iza kulisa i zašto Saša Popović zna da prekine snimanje potpuno besan. Vežem se zato što deca pevaju sjajno, daju maksimum, a onda kaže žiri nepravedno ne da glas. Ja budem na snimanjima često i onda bukvalno dođe i do prekidanja snimanja. Popović poludi, a ne može mi ništa normalno, rekla je Mira za Telegraf RS. Kako sama kaže, nikada nije pobedila ni na jednom muzičkom takmičenju, tvrdi da u našoj zemlji muzička takmičenja nisu regularna. Ja nisam pobedila ni na jednom festivalu u životu, a pesme su traženi hitovi. Dobijala sam nagrade za interpretaciju, to niko nije mogao da mi ospori, ali za pesmu nikada. Nijedan festival muzički nije regularan u ovoj zemlji, dodala je ona za Telegraf RS. A koje je vaše mišljenje o pevanju Mire Škorić, o njenom koncertu koji je prošao veoma uspešno, rekli bismo, i šta vi mislite o uopšte takmičenju Zvezde Granda, šta će posle ti mladi ljudi uspeti i da li će uspeti da naprave neku veliku muzičku karijeru poput Milice Pavlović, Aleksandra Mladenović? Pišite nam u komentarima ispod ovog klipa, naravno imate komentar sekciju, a ukoliko niste, pretplatite se na naš YouTube kanal Tračarimo zajedno.